Gdje? Sjećaš? Naš pivu tak i ko to Ko je to? i to mrtja. Ko je to? Tak. Oh, tako znači, tek kad pipneš onda znaš ko je. Je u mraku, Da, igraš se žmurke da. i onda kad pipneš onda kažeš to je mama, tata ili teta. Mirna, jesam u pravu? Mirna su, ne, Da. Mirna. A, vidiš. Nećemo mama snimati, mama nije fotogenična. A, ko je to? Ko je to? A? Ko je to? To je Arijana. To je Arijana. Mama. Je to tiki.